Preporuka vlade Srbije da elektroprivreda Srbije firmama zbog energetske krize naplaće električnu energiju od 1. januara 2022. godine po jedinstvenoj ugovornoj ceni od 75 evra po megavatu, ističe 30. juna ove godine, ali bi ta cena, kako je najavljeno iz Ministarstva rudarstva i energetike, mogla da važi i posle tog datuma. Cilj te mere je da se pomogne privredi da lakše posluje u uslovima kada su cene energenata značajno uvećene, ali ne može da bude trajno i održivo rešenje. Kada je u oktobru prošle godine, nakon astronomskog porasta cene gasa i struje, donet zaključak vlade sa tom preporukom, privrednici su uglavnom bili nezadovoljni, jer su do tada električnu energiju plaćali od oko 45 do 60 evra po megavat. U Uniji poslodavaca sada tvrde da ta cena podnošljiva, jer su cene na berzama kao i tada visoke i kreću se 250 do 300 evra po megavat. O tome govori direktor Unije poslodavaca Srbije, Srđan Drobnjaković. Unija poslodavaca Srbije je preko Socijalno-ekonomskog saveta i svojih inicijativa tražila i povećanje koje je na osnovu ankete naših članova, to je malih i srednjih preduzeća, bilo od 10%. To ipak nije toliko povećanje, to je preko nekih 40%, ali s obzirom da je na svetskoj berzi cena u jednom trenutku bila i 300-320 sa tendencijom daljeg rasta, mislim da je ova preporuka vlade Srbije EPS-u od 1. januara do 30. jula podnošljiva. Ograničavanje rasta cena električne energije se ne kosi ni sa pravilima energetske zajednice, ako su mere privremene, izbalansirane i usmerene isključivo na ugrožene kategorije kupaca i grane industrije. Članice energetske zajednice, uključujući Srbiju, imaju pravo da samostalno donesu mere koje procene kao najefikasnije u rešavanju problema velikih oscilacija cena struje u krizi. Mislim da je za velike preduzeće, pogotovo strana preduzeća koje su došle preko stranih direktnih investicija, kao na primjer Zijing, Linglong, Bor, Čeličane, Cementare, da je to jako povoljno za njih i da im odgovara tržište Srbije i mislim da su oni jako zadovoljni s tim. Po preporuci vlade Srbije, EPS-u cena za rezervno snabdevanje je 97,50 evra po megavatu, a za vojne industrije cena iznosi 68 evra po megavatu. Na srpskom tržištu licencu za trgovinu strujem ima 63 snabdevača, aktivno je samo 11, a zbog najpovoljnije cene električne energije, EPS snabdeva više od 95% potrošača na slobodnom tržištu.